Ja sam samo pozvala da idemo da tražimo kuju koju je žena koja je odavde sa drugog sprata slikala. Poslikala je njega kad je izašao i podizao pantalone. Neki muškarac? Da, čovek, znači normalan čovek sa ovim... Kao uniforma, mislim, maskirna, maskirno delo, tako kažem. Aha. Ali nije delovo ni kao Rom, niti je delovo kao beskućnik. Bilo da kad je dizao pantalona, ona čuva da je kučica juče. I onda je ona sišla, on je otišao, ona je skinula taj kanap i bacila unutra. I posle kad je policija tu uzimala izjave od nje, kad smo to kuće našli, da smo tražili da vidimo koja je od tih, a to kuće je boravilo na pijaci. I on ga je doveo, on ga je doveo sa kanapom i uveo u kuću i pokušao da silo i silo, ovo šta je radio, nemam pojma, jer kučici ukalo i žena je zbog toga izašla na prozor. Okay. Ja sam ga tamo i našla. Policija je uzela ženi telefon i odnela da skine snimak. Ona je rekla da su joj naredili da izbriše snimak. Policija je naredila da izbriše snimak čoveka koji je zlostavljao... Jeste, ali ima sad. Policija, ali ima policija, oni su skinuli taj snimak. A ovo je neka napuštena kuća, jel? Jeste. Razgovarala sam sada sa starim veterinarom koji inače ste bili šutice, naročito ženke, Nikola Radović, i ja mu kažem, po mom iskustvu, čuvam se 100 godina. Znači, vagina može biti otvorena ili naduvena ako je u teranju ili pred kočenjem. A ovo je bilo, sve vreme i držala rep. Ovo je danas prvi put podigla rep kad sam izla u ženu. Kad je taj položaj? Oplođenje ili pred samo štenje? Thank you.